zimi priroda ide na spavanje. U jesen drveće plače lišćem, opraštajući se od leptira, pčela, ptica i svih tih malih i velikih stvorenja. Zimi su šume kao da nikog nema, a mi rešili smo da potražimo proleće. Bio je to mart, utorak, tumarali smo po obali reke, probijali se kroz šume, peli se po brdima. Da li smo ga pronašli? Odgledajte ovu priču do kraja, jer smo se baš potrudili da vam donesemo na male ekrane ove prekrasne detalje prirode. Tragam za vesnicima proleća. Ova zima previše se uvukla u kosti. Put me vodi negde. Ne znam ishod, ali zovu me vesnici proleća. Moram da ih nađem, da mi udahnu novi život u srcu. Da mi prvi cvetovi, njišući se na vetru, kažu: budi se. Put je strm, put je naporan, ali izazov je čudesan. Ja vidim gdje bi mogla biti. Viš dole. Ovdje. Dok hodam vrhom brda, na dohvat ruke mi je oblak što spava ispod sunca, a oko mene horavi ptica pevaju odu radosti. Osjećam unutrašnji mir i spokoj, polako me obuzima blagodat prirode. Fotoaparat mi je postao deo tela, a pogled pronalazi čudesne kadrove. Odmorit ćemo malo, skinuti sa leđa teške rančeve. Posedjet ćemo na vrhu brda, a posle idemo da se spuštamo do hladne reke.
sama sam malo duže zadržao prstić. Prsti, pa smo prsti. Pa zato što kod mene, kada stisneš tako, pametan telefon počinje da snima. A šta ti je 93 slike, ajde časom, opriše šta. 93? 93. Kad pre slike, bože, sad ću vam pokrao na krku. Kraj reke pronašli smo prve vesnike proleća. Promenio sam veliki objektiv i stavio makro. U šumarku igraju se na vetru prelepe visibabe, kao da je veliki skup prolećnih mudraca. Bubamara šeta grančicom kao da nosi neku važnu poruku nekome. A mi smo morali preći ledenu reku. Izuvaj se, zavrni nogavice i kreni, a reka ledi krv u žilama. Milan je u kadru, pa ćete vidjeti samo njegovu reakciju, a na moju sreću, moju nećete. Svako novo brdo bilo je više od prethodnog. Mišići gore od napona, ali prizori su tako lekoviti da bol brzo prestaje. Gušteri šmugnu u kamenjar, dok se reka sve slabije čuje do nas. Dok se mi penjemo po brdima, ona ih vešto zaobilazi. Definitivno smo pronašli proleće. Ili je proleće pronašlo nas.
pasulj. Neću mu reći koji je, da ne reklamiram. A ovaj hleb je mojih rukodela. Yeah. Sunce je krenulo ka noći. Mi smo posle odmora i obroka krenuli niz strmo brdo. Okrenuli smo se da vidimo gde je ona naša polazna tačka od jutros. Nazirala se daleko u veličini zrna peska. Žurimo da siđemo sa brda od 700 metara nadmorske visine. Postaje sve lakše, pa iako nas mrak uhvati. A na kraju ove priče ostavljam vam fotografije koje sam zabeležio u ovom traganju za prolećem. Nadamo se da vam je bilo lepo. Hvala vam na pažnji. Vidimo se.